Srpska napredna stranka sprovodi završne pripreme za veliku pobedu koju očekujemo 6. maja i ovo što vidite je samo jedan od više naših kol centara ovde u Beogradu i ti ljudi s jedne strane proveravaju naš siguran glas, članstvo, dakle mi želimo da sve ljude koji su za promene izvedemo na izbore, a sa druge strane razgovaramo i sa ljudima koji se nisu do sada izjašnjavali da su za našu stranku, ali od kojih očekujemo veliku podršku i naša je namera da obavimo više desetina hiljada, da ne kažem stotina hiljada telefonskih razgovora sa građanima Beograda, da ih uverimo da su promene ono što je dobro i za Beograd i za Srbiju, da kažemo da ne moraju da gledaju i da kroz prljavu kampanju naših protivnika zaključuju kako su oni mnogo jaki, prosto mnogo smo jači, mnogo smo snažniji od njih, mnogo nas je više, samo je važno da pokažemo hrabrost i želju da ih pobedimo i zato pozivamo sve ljude da izađu na izbore 6. maja, dan velike odluke, dan odluke o budućnosti Srbije, glasa se za prošlost koju predstavlja Demokratska stranka i za budućnost koju predstavlja Srpska napredna stranka i ovo je jedan od načina da obezbedimo veliku izlaznost, da garantujemo da svi oni koji hoće poštenu i uspešnu Srbiju da na izbore izađu. Mi samo u Beogradu danas imamo 200, ja sam mislio 205, ali mi sad Nebojša saopštava 215.000 sigurnih glasova, to je razume se sa našim članstvom i mislim da je to armija ljudi koju sve ostale stranke, čini mi se, u ovom trenutku o kojoj sve ostale stranke mogu da maštaju.